Wow, ja imam srednju Nutellu. Gledajte kako je cool. Vidi. Da, baš super. Hej, nemoj da se smeješ. Pa da, dobila sam malu Nutellu. Šta sad da radim? Britney, vidi. Oho. Da, ja sam dobila najveću porciju. Cool. Blago meni, tako sam srećna. Da, znam. Ja počinjem. Okej, skinut ću poklopac i istisnuti Nutellu usta. O, to je tako slatko. Oduševljena sam. Mnogo ukusno. O, blago njoj. Da, to je zaista ukusno. Imam ideju. Sad će biti još ukusnije. Gledajte, sipat ću Nutellu u ovu presu, a zatim ću je iscediti na tost. Jedva čekam da probam. Ovo je divno. Pravi užitak. Daj da probam. Hej! Tačno, ja imam svoju porciju i vreme da je probam. Phoebe, bila si u pravu. To je zaista jako ukusno. O, da. Čekajte, imam ideju. Treba mi sprej za hlađenje. Da, zaledio sam svoju Nutellu. A sad ću uzeti mač. Ups, šta je ovo? Bobby, šta si uradio? Smiri se. Vidi šta hoću. Joj, nisam to hteo. Izvini. Okej, sad ću sigurno uspeti. Spreman sam. Hija! Da, ja sam pravi samuraj. To je već previše. Sad ću te prebiti. Šta je ovo? Čokoladna lizalica. Cool, hvala. Hajde sad ti, Britney. Da, tačno. Sad ću iscediti svoju Nutellu. Nešto neće. Treba mi pomoć. Važi. Hajde. Uspelo je. Da, drugari. To je zaista prelepo. Hajde, stiskajte još. Šta je ovo? Čokolada curi pravo na nas. O ne, to je odvratno. Fuj. Sva sam lepljiva. Šta je bilo? Zašto ste prestali da stiskate? Hajde, nastavite da radite. O, da. Jako ukusno. Oduševljena sam. Eto, sve sam pojela. Hvala vam, društvo. Šta je sa vama? O, ne! Opa, sad imamo M&M's bombone. Wow, ja sam imao najviše sreće. Cool. Stani, ja počinjem jer sam ja dobila najmanju porciju. Jedva čekam da probam. Dakle, samo 3 bombone. Pa dobro, rado ću ih pojesti. Jedna, druga i treća. Jako ukusno. Čekajte, šta je ovo? Neverovatno. I to je jestivo. Da. Ovo je napravljeno od čokolade. Zamislite. Wow, cool. Ne. Okay. I ja još jedem. Divno. To je to, sve sam pojela. Ko je sad? Ne ti, nego Phoebe. Da, jedva čekam da probam svoju porciju. Miriše tako lepo. A ukus je još bolji. O, da. Ne mogu da verujem, to je tako lepo. Hej, Bobby. Bobby, zašto jedeš moje bombone? Hej ti, lopove, prestani. To je moje, jel ti jasno? Maš. A ja ću nastaviti da jedem moje bombone. Ubacit ću ih sve u usta. Oho! Još malo. Eto,
Sve sam pojela. U stvari ne sve. Imam još čokoladu. Dobro, možeš da počneš. Konačno. Šta se dešava? Jao, kako da uzmem bombonu, a da se sve ne sruši? O, ne. Sve je palo, znači možemo i mi da se poslužimo? Šta? Devojke? Ne bre, to su moje bombone. Ne smete da ih jedete. Ćao, lutkice, hajde da vidimo šta smo dobili. To su čokoladne bombone. Oho! Jao, pogledajte koliko ja imam. Ali ja imam najviše, blago meni. Ja počinjem, jel da? Cool. Ćao, lutko, ti mi više ne trebaš. Sad ću probati svoje divne bombone. O, da. Ukus je ekstra. Čekajte. Ostalo još malo u WC šolji. Sad ću polizati to. Šta je? Što se smeješ? Ups. Je li sad bolje? Šta je opet bilo? O, ne. Šta je bre ovo? Ne mogu da skinem ovu čokoladu. Fibi, eto, uzmi peškir. Baš ti hvala. Hajde, jedi. O, da. Moje... šta je bilo? Ne mogu da podignem ovu WC šolju. Vidi šta imamo? O, devojke, baš vam hvala. Sad ću napumpati svoje ruke. Da, moram postati jak da bih podigao svoje bombone. Još malo. O, gledajte, porasli su mi mišići. Wow. Da. A sad ću pojesti sve bombone. Divno. To je to. Ovo je bilo jako ukusno. Bravo. Da, mnogo si jak. Okej, konačno je stigao moj red. Kako da pojedem to? Imam ideju. Uzet ću mlijeko i sipati ga u WC šolju. Treba sipati sve do kraja. I još malo. To je to. A sad ću uzeti kašiku i pojesti svoje bombone sa mlijekom. Ova kombinacija je prelepa. Šta? Ko se dere? Šta? Hoćete i vi da probate? Dajte da razmislim. Okej, navalite. Prijatno vam. Hvala, baš si dobra. Wow, to su čokoladne nudle Kit Kat. O, da! Obožavam to! O, ne! Zašto imam tako malo? To nije fair. To je presmešno! Ne, nije. Okej, šta da se radi? Sad ću probati svoju čokoladnu nudlu. Imam samo jednu. To je to, sve sam pojeo. Nisam čak ništa ni osjetio. Ups. Hajde, Britney, sad ti. Baš si smotan. Okej, dajte da razmislim. Tačno. Uzet ću kineske štapiće. Ne mogu da uzmem svo nudle. A još kažeš da sam ja smotan. Šta je ovo? Glupi štapići. Znate šta? Neću jesti ovim štapićima. Eto. Čekajte. Sinula mi je ideja. Mogu namotati nudle ovako. Da, uspelo je. A sad ću probati. To je maca. O ne, misli da je to igračka. Odnela je moje nudle. Pa šta da se radi? Poješću barem ovo. Čokolada je zaista ukusna. Eto, ja sam završila. Fibi? Da, konačno. Čekajte, treba mi moj kofer. Dakle, otvaram ga.
O, da. Sad ću učiniti moju porciju još lepšom i ukusnijom. Uzet ću roze sirup, pojest ću prvo nudle, a zatim sipati sirup u usta. O, ovo je prelepo. Baš mi se dopada. Hoću još, ali sad ću sipati sirup preko. Da. Ovo je pravi užitak. Svaki sirup je savršen. O, znate šta? Mogu sipati sve odjednom. Tako će 100% biti ukusnije. Da, bila sam u pravu. Fuj, kao da nikad nije jela. Da, to izgleda gadno. Baš me briga kako to izgleda kad je to jako ukusno. Baš je smotana. Živa sam. O, ostalo mi je još malo nudla. Hoćete? Neka, hvala. Pa dobro.